Dobro jutro, Bora, tebi i dobro jutro svim našim gledalcima. Tako kao što si najavio, ovog jutra pričamo o radu Centra za socijalni rad. Tokom vikenda održana je jedna velika konferencija u Beogradu, o čemu je bilo reči. Pričamo sa direktorkom Centra za socijalni rad u Pirotu, Marijom Vasić. Direktorko, dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala vama na pozivu. Konferencija koja je održana u Beogradu je značajna za sam rad centra, za buduće projekte, ali i za važne teme koje se tiču tih socijalnih pitanja. Koje su glavne stvari koje su bile rečene na ovoj konferenciji? Mi smo počastovani što smo pozvani uopšte da učestvujemo na jednoj tako značajnoj konferenciji koju je otvorio ministar Đorđević uz prisustvo visokih, da tako kažem, zvaničnika iz Evropske unije, a i bilo je značajno prisustvo ombudsmana, zaštitnika građana i njegove zamenice koje su nam dali značajna iskustva u njihovom radu. Podelili su sa nama prvo ta iskustva koje su oni imali u radu u vezi zaštite dece, u vezi zaštite maloletnika uopšte, znači u svim sistemima. Tako da, kažem, ovo je jedan značajan projekat koji sprovodi Evropska unija u našoj državi, gde su partneri na projektu, znači IRC, Astra, Centar za prava deteta, naravno i svi mi koji učestvujemo, mi smo neki, da tako kažem, potencijalni partneri, svi mi koji učestvujemo u zaštiti prava deteta. Sam naziv projekta i kada ćemo početi sa realizacijom? Projekat je već počeo sa realizacijom 1. februara 2020. godine i trajaće do 1. februara 2022. godine. To govori o tome koliko je projekat značajan iz razloga što će se taj period iskoristiti za prikupljanje svih relevantnih podataka i znanja kako bi se unapredili svi sistemi koji su u vezi sa zaštitom dece, koji rade sa decom, između ostalog pre svega pravosudni sistem, gde je jako značajna zaštita maloletnika u sudskim postupcima. Tema i jeste ovog projekta zaštita maloletnika u sudskim postupcima, naročito zaštita onih maloletnika koji su žrtve, svedoci trgovine ljudima, zatim maloletnika koji su bez pratnje, mi tu imamo iskustva sa maloletnim migrantima, i takođe, znači, ostale grupe maloletnika koje su i u sukobu sa zakonom i koje su, znači, posredno korisnici određenih institucija. Kažem, iz tog razloga je projekat veoma značajan i za nas, jer smo i mi negde uključeni iz razloga što želimo da pomognemo deci, odnosno da položaj dece bude što zaštićeniji i ravnopravniji u sistemu uopšte i pravosudnom i u sistemu socijalne zaštite. Šta govori praksa? Zbog čega se ušlo u ovaj projekat konkretno u Srbiji? Rekli ste, Evropska unija stoji iza ovog projekta. Šta su neki zaključci? Koliko je važna ova tema u zemljama i Evropske unije, ali i u drugim zemljama? Pre svega u zemljama Evropske unije je jako važna zaštita dece i položaj uopšte dece i zaštita njihovih prava. Šta se događa kod nas? Kod nas se događa da bez ovoga ne možemo da otvorimo određena poglavlja. Znači, naročito poglavlje 23 koje je jako značajno i za funkcionisanje u ostalom naše države. Istraživanja razna pokazuju da mi nismo na nekom, da tako kažem, lošem nivou što se tiče zaštite prava deteta, ali poprilično treba da učimo i poprilično treba da preduzimamo određene radnje kako bi uopšte mogli, znači, da učestvujemo u otvaranju poglavlja. Ja sam bila član, iz toga je verovatno i usledio i poziv Centru socijalni rad. Ja sam pre par godina bila član radne grupe koja je izrađivala, tako da kažem, jedan nacrt, jednu studiju koja je imala za cilj da sagleda prava deteta u Srbiji. To je bila jedna multisektorska grupa koja je stvarno se potrudila da napravi jedan dokument koji će kasnije služiti za prezentaciju naše države, odnosno za prezentaciju prava u našoj državi. Ovo je sada nastavak te priče i jako je značajno da
svi mi u sistemu, znači u sistemima koji radimo sa decom, damo dobre podatke, što se i pokazalo sada na ovoj konferenciji jer su rađena istraživanja, da damo dobre podatke koje će dalje služiti za izradu jednog dokumenta koje će poslužiti ne samo Srbiji kao vodič za prava deteta, nego će poslužiti i ostalim evropskim državama da bude jedna smernica, jedan vodič kako, gde se postupa i na koji način se postupa sa decom koja su u sistemu socijalne zaštite, u sistemu pre svega u pravosudnom sistemu. Koliko je u Pirotu konkretno, da li imate podatak tih prestupa, da li se to povećava sa godinama, da li je tu u pitanju starosna struktura, imovinsko stanje? Mi za ovu godinu nismo radili takvu analizu što se tiče strukture i uopšte činjenja krivičnih dela, odnosno ko su maloletni počinioci krivičnih dela, imamo to za prethodne godine, svake godine se radi na kraju godine, ali ako napravimo jedan presek stanja, možemo da kažemo da maloletnička delinkvencija u Pirotu nije sada u porastu, nije izražena, ona stagnira negde na nivou od pre 3 godine. I mislim da je to dobro i mislim da izgleda da svi odgovorno radimo svoj posao i smatram takođe da nešto što je dobro, što smo počeli, u što smo ušli i mi i pravosudni sistem, to je primjena vaspitnih naloga. Tu treba da se poradi još malo na ovoj problematici, da se nekako odvažimo, da tako kažem, da imamo malo više predloženih vaspitnih naloga, jer mislim da to stvara pravi efekt kod maloletnih počinioca krivičnih dela u njihovoj resocijalizaciji. I evo za kraj da čujemo šta je ono što će se dalje raditi u okviru ovog projekta, koje su dalje aktivnosti. Mi ćemo pratiti dalje smernice, učestvovat ćemo aktivno, kažemo, u celoj priči, jer, kažem, negde smo prepoznati kao grad i kao sistem koji izgleda odgovorno radi svoj posao, to mogu da kažem onako sa ponosom. Prepoznati smo kao grad koji je po meri dece, jer vi znate sami da je lokalni plan akcije za decu veoma uspešno se ovde sprovodi i sada mogu da kažem i već ima dobru praksu, jer je prošlo puno godina od kad implementiramo lokalni plan akcije za decu i kažem i ovaj segment je deo našeg grada, tako da zaštita maloletnih lica, zaštita dece bez roditeljskog staranja će takođe biti nešto što je prioritet i nadalje u našem radu. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete kako je bilo na konferenciji u Beogradu, o čemu je sve bilo reči i kao što ste i čuli od direktorke centra Marije Vasić, Pirot je grad po meri dece i u narednom periodu će se truditi da tako i ostane studio.